daj mi molim da Poštovani prijatelji, dragi gosti, posjećajci su uveđali gosti koji dolaze. Dugo smo lagali, jedno vreme je bilo namijenjeno i samo da će stacija biti otvoreno. Međutim, zbog problema sa kišom mislim da bismo pogrešili da smo ovdje u ovom prostoru. Ono što nas očekuje sigurno biće i najava šta se dešava upravo sa ovakvim prostorima, šta će biti popularno od koreću izgradnje i da nas sprečimo i ove. Hoćeš ti da, ajde ostani ti. Odlično, ovo prelepo. Sad ćemo tu da nas prelepo. Samo da ne moraš puno, ne mora veliko. Da, ne mora puno. Da ti kažem, po meni nema ni bolje sirovina od videma. Koja je bolja sirovina od videma? Pa ne, mislim, uđu u školu. Ja naši uđu u školu. Znaši kod nas ja ponosim, ne više što vamo nema tamo živjeti. Ilona, pusti neke prilike.